Ecco, how Larissa, Oh, vedi dai, ma di, dai, mica di du dita d'Italia. Let's oh go. my Boże. Sta decima ti mesta. Da. Samo dva. Češ jedan? Čekaj, ko pa je ovo? Ovo je, ne mogu da verujem. Daddy, do daddy diamonds. Pokupi ovo, nema mesta. Dadi dudas. Daddy do das. Furaj nemački. Čekaj, to je Iron? Nije. Daddy das. Još Ok, Iron, čekaj. ostani. Ok, to mi je bilo... Ok, ona... Nemam više Sam ti bakalje. rekla da sam bila nešto plava. Jesi. Ajde malo Dobro. pokupimo naši baklji. Da, mislim... Ja, osvetlili smo. Po, više... Da znam ja šta. Imamo dadi duda dajmonce. Okej, našla sam nešto. Opet? Sad ti vodiš. Zar nismo tu bili? Da, mislim da smo ovdje bili. Ne, nismo. Nismo. Postavljaj. Aha! Postavi! Čekaj. Je! Ajde! Čekaj, neće mi... Okej. Okay. Okej, okay, zglavit ćemo se. Nećemo. Diamonds! Gdje? Evo ih! Oh my god! Samo jedan. Okej. Okay. Imamo za pickaxe! Oh my Možemo da idemo u gosh. nether. Gold. Sad samo da ne umrem. Znači, umrećemo. 100%. Čekaj, gold. Šta je ovo? Je li ovo Daddy Dudas? Nije Daddy Dudas. Okej. Okay. Zašto sam... Ali imamo skeletona babi bubac. Kill him. Kill that bee. Ajde go... Zašto mene? Sje. Ajde, postavljaj baklje, ne vidim nita. Ima vamo, lava neka. E, postavi ovdje nešto svijetli. Ne, to, vidjela. Ne, to samo ti vidiš. Ajde! Čekaj, ne vidim da trošimo bez veze, bak. Ne vidim da je ovo ona slepa ulica, neka... Ja, izgubit ćemo se, ali ćemo se Ma, izgubiti. 100%. Mislim, to je Lava! lava. To je lava. I to je samo obična lava. Sve, plava? Ne, nije. Okej, idemo. E, kažu da ako idemo pored ovoga, ćemo nađemo na nešto. E, ćeš da idemo pored ovoga? Ne, hvala, umreću. 100%. Bolje mi je da umrem od zomboida nego od lave. Pa, nisam baš sigurna u to. Stani, mora da jedem, jel ti jedeš nešto? Ne. Kako? Ja umirem onako, što ono sad? Ajde, požuri. Trčim! Imamo i dole da istražimo. Ajde sam ugledala. Ajde, idemo. Okej, okay, znači, ako na... Mislila sam da je to creeper, izvijem se. Izvinjavam se. Izvijem se. Ali ti je opet lava. Ajde bre, postavljaj baklje. Možda ima tu neki random. Ne mogu da prođem. Ajde, iskopaj mi. Ma, pa pomeri se. Tu ima nešto. Ne vidim. Jel ima nastav? Nema. Ok, idemo nazad. Tamo je očigledno da idu das. Ej, ja mogu da skočim. Ok, sad idemo iz ovog uskog Šta dela, jesi ja ću ti? umret. Šta jesi ti? Ne bojo. Aj, samo ti. Idemo, stani redstone. Ima da imamo armiju. Dođi vamo. Neću imati mesta više. Nema ni ja, boga mi. Pa dođi vamo. Prekasno, ja sam već tamo skoro zgore. Čekaj me onda. Okej, okay, čekam te. Pored lave sam. Stani. Tamo ima još jedna ke... What? Imamo slajma! Što? Tamo je slajm. De? Oh Evo my ga. god, what the? A Big Mama. I videla nas je. Surprise! O ne, mrzim Ko tebe slanovine. ne... Ko, aj, go tu. Joj, majko mu. Ej, Da. ej, ej, mali. Da. Good. Aj, pokupio. Ne, mora da ja se vratu si njema ovi stvari. Raz... E, Da. ovdje će nam bude ka... Check room. Check room! Check room.
Bacila som svoj drvo. Ok, aj dojdi. Sani, hore na prvý crafting table, na prvým čas. Ne, mesto, na prvým čas. Holy moly! Ovdje je big. Ovo je nešto big. Wow. Spiderina. Da! Creeper jecak. I ja sam se zagavila. Evo, dolazim. SOS! Pa dođi vamo. A, vidi, ovo je samo mini prolaz. Vi. Dođi, ostavi ove stvari. Tu sam. Ok, gdje ćemo sad istražimo? Ostalo nam je samo na provali. Ajde, ostavi mi malo baklju. Ne mogu, imam još 20. Daj mi 5. Ne. Dobro. Evo. Thank you. Dovoljno. Čekaj da ostavim iron. Ovo nešto, ne znam. Ovo, okej, okay, ovo treba. Imam najmotaviju ideju. Ajde, idemo u ovu rupčagu. Pa da, to sam ti rekao, nemam ništa više. Aj, ne bi ja baš tamo išla. Pa nisam ti ja kriva zato što upravo idemo tamo. Ali tamo je... E, pa bila si ovdje, rekao si ovdje nema ništa. Da. Juvid, stvarno. A vidjela sam ja ovdje još nešto. Evo ga. Ovo tu, vidi ga. Wow, ajde idemo da ga istražimo. A. To je isti prolaz. Sani iron. Svi propadnemo lavu, 100%. Oh my god, ajde da otkrijemo nešto novo, ajde nešto novo. Idemo u ono kevčinu. Još golda. Pozmi gold. Ne mogu. Strajdemo s ovim čudima. Mogla sam upravo samo ravno otići u lavu. To bi bilo zanimljivo gledati. Okej, okay. Ajde idemo. Čekaj, evo me. Idemo, požuri. Dobila sam neki novi recept. Okej, okay, vidim tamo creepera i skeletona. A napravimo bow and arrow. Aj, zomboid! Ej, pa ima ovdje novi prolaz, stani, vidi. Gdje? Vidi ga. Jadnik. Ajde, ti se zablokirao. Ja, alo bro, ovdje ima armija neki zomboide, skakuću mi samo. Skakuću. Da, skakuću. Vidiš. Vidje ih. Ajde, prolaz ti, imaš se baklje. Pak. Pazi. Idemo, oh my god. Tiho bi. Aj. What the f... To je shield. Pa foraj da ih koknem. Ajde, idi, kreći se. Gdje ćemo, levo ili desno? Desno. Pravo. Pa žao mi, ali ne možemo pravo. Sve ako hoćeš da odemo, ne dođu. Ajde. Redstone. I više ništa. Stani da ga pokupim. Ajde, dalje. Napravit ćemo... Stani, pravimo nešto od redstone-a. Napravit ćemo loot room, bit će red room. Oh, wow. Šta? Dijamant. Te. Tu, vodi. Stani. Ajde, zablokiraj. Ja ti staklo ako hoćeš. Znači... A možda mi osvetliš pa da znam gdje da zablokiram. Zablokiraj tačno tu gdje sam ja. Tu. Ne. Samo zablokiraj. Nekako ne znam kako, samo se snađi. Šta ti kažeš? O moj bože! Pa please, stop, tu nisam. Odakle se vode dolazi, majku? Ajde samo zablokiraj. Evo ga! Nije još zablokirano. O moj bože! Jej! Eto ti ga. Ima 2! Wow. Ima 3, 4! Wow. 5! Wow. 6! Wow. Ali kako si opušteno rekla? Wow. Wow, kako si rekla? Ja vidi diamonda. Daddy do this. Gdje ćemo sad da smo zablokirali? Okej, idemo nazad. Idemo u jamu. A prvo da ostavimo ove diamonde. Da. Nećemo da se zezamo. Ja, sad kada je došao... Eto ti ga. Sad kada je došao onaj...
Onaj, Hero Brian nije ukranao se dijamant. Ej, mrtav je. E, znači, mrtav si. Iako znam da ne mogu ni da te klepi makar jednom, znam da si mrtav. Exactly. Alo, bro, imamo 9 diamonda, šta nam je? Ne znam, mi jednom smo našli i to je to. U životu. Ovo nije fake. Ovo nije fake. Nismo postavili. Znači, ako je rekla Daddy Dudas Diamondi, mogla sam sad umrem. Tako je. Daddy Dudas Diamondi, to su Diamondi. Znači, to je real. Nije ono fake. Ajde da pokupim baklice. Ajde, idemo! Stvarno moram da pokupim baklje. Sad sam zamračila, sad ne vidim ništa. Ja ne znam gde su moje baklje. Imam još 10 baklje. Skoči! Ok, idemo. Neću se... Aj, tu sam i mislila. Aj, napravi mi, molim te, lepo, ja ću umret. To je cela poenta. Ok, stavim blokić tu. Umreću! Nisam umrla. O moj Bože, sad ću umret. Čekaj, čekaj. Na 100%. Ti ne znaš koliko mi je ovo stres. Sada se me pogodi. E, drži! Diamondi! Gde? Ne, to nisu Diamondi, to su Daddy Dudas. Da, to ću govoriti od sada. Daddy. Imaš da je blokava. Ako je neko zaboravio, podsjetit ću ga. To je Daddy Dudas. Nije lepo ima. Čeka na žurka dole. Jej! Spomeri se! A, izvijem se. Pomeri se, šta mi skačeš tu? Niko te ne voli. Ti si adopted. Hvala. Imam 9 ovih blokova i to je to, imam još 9. Pomeri se! Ups! Ups! Vidite, ja ti ups kad te ja upsnem. Pogodi skele... Dole je creeper, šta ćemo sad? Vidim mu noge. Moraš da se briješ creeperom, by the way. Švono heavy legs. Stani, nemam blokova, ne možemo dole više. Oh my god. Imam staklo. Daj staklo! Ali imam 14 samo. Samo dovoljno. Ne vidim monitor padne. Nadam se. O. To je bila samo achievement. Gde sada? O, Diamondi, Daddy Dudas! Kako sada i gde sada? Pomeri se! Idi dole samo! Ne mogu dole da idem. Pa skoči! Hoćeš ti da skačeš? Rado. Skoči. Okej. Nemoj molit. Okej, ćao. Ti napravit ćemo nekako put. Šta ti kažeš? Ajde, pukni već jednom. Alo, si spor, majku mu. Manje od... Čemo li? Ma čemo li? Ne moguće! Da li si realna? Ajde, dolazi vamo. Brzo. Pokupit ću ti stvari. Ne znam gde je pokupi. Majko. Pada kiša. Najjače. I vidim Endermana. Najjače. Kako lep doček. Beautiful. Sa ovcama i kravama. Beautiful. I ovce se ubijaju. Ne znam zašto, ali... Sad se bojim, sad nema ko da me brani. Ja ne znam gde je taj cave. Drago mi, sad se bojim. Ajde, pokupit ću ovaj diamond i idem, dolazim kući. Gde je cave? Severno. Severno, okej. Najjače nema mesta. Okej. Imam 2 diamonda. Ne, trebala si... Šta? Trebala si da uzmeš onaj diamond dole kad si bila u jami. Pa jesam u jami i uzela sam ih. Okej. Bože, ubiva. Ame. Gde je evo te? U heavenu. Ubiće me creeper. O, crkla sam. Drugi. Evo gdje drugi. Ne piše mi da si crkla.
Pisat će za 5 sekund. Pisat će. Ne, pukni! Pukni! Okej, okay, šta ćemo sad? Nisam crkla, by the way. By the way! By the way! By the way, I'm not dead! Thank you very evo much. Evo ga i treći, je moguće! Alo bre, imaš veću slajmaru, skače nam tamo. Zaglavi se! Pukni! Okej. Okay. Imamo slajmaru, šta da radim s njom? Beži. Skače nam na... Aj! Šta me udara? Mama. Mary had a little lamb, little lamb. Ajaj! Ajaj, Enderman me ubija. Okej, okay, trčit ćemo. Jej! Šta me napada? Čekaj, pogrešan smjer. Ja sam se izgubila. Jel noć je? Jel moguće? Zašto je noć? Okej, okay, ostavit ću sve nepotrebne stvari zato što stvarno treba mjesto. Evo me, bože, evo me. Nisam verovala da mogu ovo da kažem, ali evo me. Okej, okay, ne, evo me. Ne. Ne, vidim creepere. Spiderina. Oh my okay, god. Okej, nećemo ništa. Okej, okay, ja sam mislila makar. Da vidim, da sam sve uzela, da, sve okay, sam uzela. Okej, zašto, ko me ubija? Spiderina! Mislila sam da smo bili best friendsins. Okej, okay, da li sve imam? Mislim da da. You broke our trust. Da, imam sve. Sa mojim 34 drtom. Okay. Odakle smo mi došli? Ne znam, to se ja pitam upravo. Našla sam našu baklju, evo nas. Evo me! Tu govoriš već 50 sekundi. Ne, evo me stvarno. Evo ubi me. U kejbu sam. Vidim ti slova. Omo, vidim i ja! Jedna noga. O moj bože, kod našeg drveća sam. Ja sam airplayer! Ajde se vratimo sada. Ne, idemo gore. Ne, hoće se... Imam 11 diamonda kod sebe. Ne, idemo. Okej, okay, idemo. You want food? Ne.